pokazali 9-10 stepeni, što je u 57 gradova i opština bio čist. Delu kontinenta obezbeđuje pretežno vedro nebo i Srbiji i čitavom regionu obezbedit će. Utorak se samo na krajnjem jugoistoku očekuje nešto više oblaka, ali će sutra smo pod uticajem nešto hladnije vazdušne mase koja je tu stigla sa istoka i spustila temperaturu ispod uobičajene vrednosti. U 4 stepena u centru grada minus 1, dan sunčan i najviša dnevna. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Istoka Balkana i sutra će gospodariti našim regionom i spustiti u Srbiji jutarnju temperaturu do min prohladno živu termometru do 12. podeljka. Najviša dnevna temperatura samo 11 stepeni. Evropi obezbedit će pretežno vedro nebo, tako će biti i iznad našeg regiona, ali stiže sa istoka i spušta temperaturu, pa će efekat sunca biti zaista beznačajan, bit će to zubato sunce. U jutarnji najviša dnevna od 8 do 12 uz umereno minus 5 stepeni, najviša dnevna 11. Dakle, Marija, od utorka. Dobroveče, poštovani gledalci, gledate vremenski izveštaj RTS-a. I danas je pogled kroz prozor mogao da zavara. Bilo je sunčano, ali ne i toplo. U najtoplijem delu dana termometri su pokazali 9-10 stepeni, što je 4 do 5 stepeni manje od uobičajene vrednosti. U Srbiji disali vazduh koji je u 57 gradova i opština bio čist. I narednih dana polje visokog vazdušnog pritiska, koje većem delu kontinenta obezbeđuje pretežno vedro nebo, i Srbiji i čitavom regionu obezbedit će sunčano vreme. Utorak se samo na krajnjem jugoistoku očekuje nešto više oblaka, ali će se i tada u Srbiji zadržati suvo. Još sutra smo pod uticajem nešto hladnije vazdušne mase koja je tu stigla sa istoka i spustila temperaturu ispod uobičajene vrednosti. U ponedeljak u jutarnjim satima ponegde i umeren mraz. Jutro hladno i u glavnom gradu, u rubnom delu Beograda, temperatura minus 4 stepena, u centru grada minus 1, dan sunčan i najviša dnevna 11 stepeni, ali uz umeren severni vetar. A zima bogata snegom učinila je da naši skijaški centri više od 3 meseca već rade punim kapacitetom. Prolećni dan biće prohladan. Jutarnja temperatura i do minus 9 stepeni u najtoplijem delu dana ispod proseka. Već od utorka porast i jutarnje i dnevne temperature jer stiže konačno topliji vazduh sa zapada i jugozapada Evrope. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Toplije će biti već od utorka. Hladan vazduh sa istoka Balkana i sutra će gospodariti našim regionom i spustiti u Srbiji jutarnju temperaturu do minus 9 stepeni i u najtoplijem delu dana prohladno živu termometru do 12. podeljka. U Beogradu vedro, sunčano, ali hladno uz umeren severac. Najviša dnevna temperatura samo 11 stepeni. Najavljuju od utorka. Visok vazdušni pritisak gotovo čitavoj Evropi obezbedit će pretežno vedro nebo, tako će biti i iznad našeg regiona, ali tu je ta hladna vazdušna masa koja stiže sa istoka i spušta temperaturu, pa će efekat sunca biti zaista beznačajan, bit će to zubato sunce. U jutarnjim satima umeren mraz i do minus 9 stepeni, najviša dnevna od 8 do 12 uz umeren severac koji će dodatno pojačavati osjećaj hladnoće. I na području Beograda vedro nebo, ali jutro hladno u rubnom delu grada minus 5 stepeni, najviša dnevna 11. Dakle, Marija, od utorka. Pokazali 9-10 stepeni, što je u 57 gradova i opština bio čist. Delu kontinenta obezbeđuje pretežno vedro nebo i Srbiji i čitavom regionu obezbedit će. Utorak se samo na krajnjem jugoistoku očekuje nešto više oblaka, ali će sutra smo pod uticajem nešto hladnije vazdušne mase koja je tu stigla sa istoka i spustila temperaturu ispod uobičajene vrednosti. U 4 stepena u centru grada minus 1, dan sunčan i najviša dnevna. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Istoka Balkana i sutra će gospodariti našim regionom i spustiti u Srbiji jutarnju temperaturu do min prohladno živu termometru do 12. podeljka. Najviša dnevna temperatura samo 11 stepeni.
Evropi obezbedit će pretežno vedro nebo, tako će biti i iznad našeg regiona, ali stiže sa istoka i spušta temperaturu, pa će efekat sunca biti zaista beznačajan, bit će to zubato sunce. U jutrini najviša dnevna od 8 do 12 uz umereno -5 stepeni, najviša dnevna 11. Dakle, Marija, od utorka.